Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobar dan ako je to tako, iako to tako može da se kaže s obzirom da teku dane žalosti, ali eto, mi smo na početku još jedne emisije Pressing. Najavili smo da će danas gost biti gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Mi pozdravljamo slušalce, pozdravljamo gledalce portala koji će preko interneta, preko streaminga gledati ovaj program. Uvek su svi kapaciteti, da tako kažem, iskorišćeni. Dakle, ovo se gleda i u zemlji i u inostranstvu i nama je drago da su Piroćanci zainteresovani da prate naše programe. Gospodine Nikoliću, ušli smo u ove dane koji su na neki način naš odnos pijetet prema onome što se događa u Srbiji, pa ću na samom početku uz pozdrav, hvala vam što ste došli, da vas pitam, vode u mnogim krajevima nema, komunalac je poslao cisternu, vi ste već učestvovali u nekim aktivnostima, pretpostavljam da ste u kontaktu i da je i vaše javno preduzeće kao korporativno odgovorna kuća spremno za pomoć. Morat ću od toga da počnem. Naravno, trudili smo se da budemo pre svega odgovorni prema svom gradu, da učestvujemo u životu ovog grada, ali sada kada je ova nedeća velika i katastrofa zadesila Srbiju, svakako svi moramo da budemo solidarni i da svako prema svojim mogućnostima pomogne ljudima koji su ugroženi. Vodovod je naravno onog prvog dana ili drugog, čini mi se, kada je išao međunarodni konvoj iz Bugarske prema Jagodini. Da, u petak uveč. Da, odmah smo dali kamion za prevoz robe. Lokalna samuprava se uključila naravno maksimalno oko toga. Sve što smo radili, radili smo u dogovoru s lokalnom samupravom i najpre smo stavili, znači, na raspolaganju prevozno sredstvo za tu pomoć. Vi ste finansirali transport? Da, naravno, to je sve naše. Stavili smo istog trenutka na raspolaganju nekih 100.000 dinara lokalnoj samoupravi. Kažem, mislim da nije uputno da sada svako od nas posebno zove gradove, da posebno to šalje. Znači, ipak mora da postoji neka organizacija. Stavili smo na raspolaganju odmah robu vrednosti od 100.000 dinara i insicirali da to bude pre svega nešto što je potrebno deci ili bebama. Koliko su me obavestili, znači, do sad je utrošeno 75.000. Nažalost, mislim da ćemo morati da budemo i te kako i dalje solidarni i sigurno će... Nažalost, zbog situacije, a solidarni, to nam je dužnost. Da, rekao sam, zbog situacije, znači to nam je dužnost. Sigurno je da će Vodovod i dalje učestvovati u bilo kakvoj pomoći koja se odnosi na sve one koji su ugroženi. Već ima tu nekih dogovora oko kupovine čizama. Znači, jedino što sam ja smatrao da ne treba sad svako da solira, da posebno to šalje, znači, eto, imamo lokalnu samoupravu. Da, imamo i Crveni krst i lokalnu samoupravu, da, opštinski štab. I mislim da oni kontaktiraju i da tamo gde je najpotrebnije, znači, mislim da je u ovoj situaciji potrebna prisebnost i dobra organizacija i dobre informacije i da ta pomoć ide tamo gde je najpotrebnije, gde su ljudi najugroženiji. Predsednik opštine Rovan Vasić se sutra vraća iz Sjedinjenih Američkih Država i on je najavio da će odmah sazvati opštinski štab u kojem ćete svi vi prisustovati. Naš novinar je upravo kod Milena Popovića, predsednika Skupštine opštine, i mi ćemo imati taj rezime svega što je do sada urađeno. To je prvo iz poštovanja prema ovim danima i svemu ovome što se događa. Počinjemo tako. Ona druga tema koja je u ovom trenutku aktuelna, to je da vi u ovih dana imate informacije, odnosno mi imamo, a vi ste u kontaktu i radite iz Zavoda za javno zdravlje, da sela na kružnom putu nemaju vodu zato što je mutnoća navodno u jednom trenutku bila ozbiljnijeg nivoa, sada je na donjoj granici, ali nekako i prošli put smo bi ja konstatovali da nešto negde nije išlo kako trebao u tim relacijama vi Zavod za javno zdravlje, pa ću vas zamoliti da rastumačimo sve to sad makar imamo vremena. Najpre ću vas pitati, zvao sam malo pre gospodina direktora, on je rekao moram da pitam stručne službe, pa ću vam do 14 časa javiti. Ja sam rekao radio, traži sad i odmah, ako ima, ako ne, onda ajde neka bude kasnije. Dakle, šta vi kažete? Ajde, najpre da se vratimo na stanje i kvalitet vode u ovom trenutku. Znači, na svu sreću, Pirot je prošao bez nekih ozbiljnih posledica u svojoj ovoj katastrofi koja se desila u Srbiji. Nije bilo poplava, a
taj mali problemi koji su nastali u vodosnabdevanju, kažem mali, to je izvorište Klok gde je došlo u jednom danu ili dan i po je trajalo zamućenje. To zamućenje je bilo neznatno, znači nije bilo preveliko zamućenje. Ako govorimo u brojkama, negde oko 1,5 N2 jedinice je znači bilo zamućenje, a ono što je dozvoljeno kao voda za piće je 1 jedinica. Znači nešto malo smo imali veće zamućenje, ali naša je dužnost da istog trenutka znači obavestimo sanitarnog inspektora koji je opet dao nalog Zavodu za javno zdravlje da vrši kontrolu kvaliteta vode. U ovom trenutku mutnoće vode na Kloku nema. Znači, apsolutno voda je, kao što se vidi iz saopštenja Zavoda za javno zdravlje, na donjoj granici. Doduše, i nama nije bilo jasno šta je to donja granica. Donja granica je nula, znači mutnoća u selima više ne postoji. Ono što na kraju kraja kažem, Zavod za javno zdravlje je zadužen da vrši kontrolu vode i oko toga znači nema dileme, slušamo njihovu preporuku, ali moram da priznam da ono o čemu hoćemo da razgovaramo sa zavodom i ono što zbunjuje i nas... Vi imate ugovor sa njima. Da, imamo ugovor. Ja sam slušao u svojoj ovoj situaciji gradonačelnika Beograda, Siniša Mali je izjavio da iz Beogradskog, odnosno iz njihovog zavoda za javno zdravlje na svaki sat dobiju analizu kvalitete vode. Slušao sam gradonačelnika Jagodine koji kaže da u istom danu imaju analizu kvaliteta vode i ljudi su hrabro izjavili da je njihova voda ispravna za piće. U petak prošli, znači je uzet uzorak za sa Kloka, odnosno za ova sela, govorimo Krupac, Poljska Ležana, Trnjana i sva ostala sela. Mi do današnjeg dana nemamo još uvijek mikrobiološku analizu. To je šesti dan i moram da priznam da je to ono što nas zbunjuje i s čim ne možemo da se složimo. Znači u ovakvim situacijama mislim da je potrebno pre svega brza i pravovremena informacija ili brza upravo i pravovremena analiza. Upravo to je i narodu i nama naravno. Ja sećam, vi ćete mi ispraviti ako grešim, ono prošli put kad je bilo incidentno, da su oni rekli sačekajte kad imamo pet, onda ćemo kazati. Mislim da je to malo bilo čudno zašto baš pet, nije li to neki komercijalni odnos, pa kao ajde da radimo više, svaki pregled košta toliko i toliko. S druge pak strane, ne treba se igrati kad je voda u pitanju. Pa ja upravo zato sve ovo što razgovaramo kada je u pitanju voda i kada su u pitanju potrošači, s tim se ne treba igrati. Znači, ja se nadam da motivi nisu komercijalni, ali moram da pomenem neke cifre. Mi smo za 7 dana oko Uskrsa, kada je u Tijabari voda bila zamućena, dobili od zavoda fakturu na 592.000. Koliko? 592.000 plus redovna faktura od 400.000, znači skoro milion dinara za april je kontrola kvaliteta vode. Moram da priznam da su to cifre s kojim ja ne mogu da se složim i želim o tome da razgovaram s ljudima iz Zavoda za javno zdravlje. Ne mogu da se složim da cene u trenucima kada imamo problema budu dva puta veće nego što imamo u ugovoru koji se odnosi na kontrolu kvaliteta vode. Evo i sada imamo, znači opet smo pomenuli ove seoske vodovode. Šesti je dan, mi ljude i dalje držimo u nekoj neizvesnosti i dalje im dajemo preporuku da ne piju vodu, iako je vizualno voda, pa ne samo vizualno, nego i ovako kako je zavod izvršio kontrolu, mislim da je u redu. I to su stvari oko kojih, čini mi se, nećemo da se složimo i oko kojih svakako trebamo da razgovaramo. Ovakve situacija, ja se nadam, u Srbiji neće biti ili bit će slični, bit će možda manje problema, ali iz svega ovoga moramo da izvučemo neke pouke, moramo da budemo brži i efikasniji i pre svega prema svim našim potrošačima ili građanima moramo da šaljemo jasne i pravovremene informacije. Ajde, ja ću iz neutralnog ugla, iz ugla građanina da vam dam šlagvort. Prvo, kad se produžuje tako, dolazi do uznemirenja kod građana. Prvi dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, peti dan, sačekajte pet, pa kad podvučemo liniju pet, onda šesti dan možete da pijete. A mi, ja sam prošli put rekao, evo, gospodin direktore, ja pijem, ne, Tanje Vidanović sam rekao, evo, ja pijem vodu. A oni su tada rekli da gradski vodovod ne može. I onda se ona šalila pa rekla ja sam otporan. Međutim, šalu na stranu, ako to ide više dana, onda to na kraju krajeva plaća ovaj narod. Plaća kroz račune, kroz ne znam šta sve, plaćate vi koji sami stvarate dohodak. Tako da ta relacija, konkretno sad u ovom slučaju. Pa evo konkretno u ovom slučaju... Ljudi zovu i seli kao šta da radimo, aman voda, vidimo je bistra, a vi kažete nemojte da pijete. Evo, jutro smo imali nekoliko poziva i zato sam ja zvao i čekao sa nestrpljenjem da vi dođete da vas pitam. Ajde da kažemo narodu, Ražanci hoće piju vodu, vide da je čist. A ovi kažu nije donja granica. To je zato što i zavoda traže da tri uzastopne uzorka budu u redu. I to tri ili pet?
kažu 3, ali svaki od uzoraka čekamo 6 dana. Pa onda sračunajte koliko je to dana. Ja mislim da je to pomalo možda nepotrebno maltretiranje naših građana i potrošača. Ali opet, moram da napravim jednu ogradu. Znači, jedini ko je relevantan da da ocenu kvaliteta vode je Zavod za javno zdravlje. Upravo zato smo prihvatili sve ovo, ali kažem, svakako oko ovih finansijskih relacija ćemo morati da porazgovaramo i ja se nadam da komercijala nije jedini motiv za... Hajde da se nadamo da, jer ima tu još nekih elemenata koji su jako bitni. Voda je u pitanju, narod je u pitanju, voda od kao jedna institucija koja je ozbiljna, ima svoj autoritet i kada izađe vest po Srbiji da je voda u Pirotu neispravna i tako dalje, onda se mi ne osjećamo dobro jer znamo pravo stanje. To je Klok. A šta je sa ovim drugim, taj izvor Krupaca? U ovom slučaju, znači nije bilo nekih većih problema, znači što se tiče grada vodosnabdevanja. Ne, Krupac kažu za međuseoski vodovod. Oni su u onom tekstu u saopštenjima pominjali Klok i mi smo to uzeli jednako Poljska Ražana. Sad se pojavio ovaj Krupac kao međuseoski vodovod. Razjasnite mi to, evo ja nisam razumeo šta je to. Ja sam se potrudio da gospodina direktora... Je to dva izvorište ili jedno izvorište? Ne, to je jedno izvorište, govorimo... A šta znači onda ovaj Krupac kroz saopštenje? To ćete morati da pitate ljudi iz Zavoda za javno zdravlje. Ne, ja hoću vidjeti da mi kažete šta je to. Znači, evo ja ću vam reći. Sa izvorišta Klok snabdevaju se sela Krupac, Veliko selo, Trnjana, Mali Veliki Jovanovac, Poljska Ržana. Dobro. I to je jedan izraz, je praktično oni ga zovu i međuseoski vodovod. Tako je. Ali se radi o jednoj stvari, znači međuseoski vodovod Krupac i izvorište Klok su povezani, znači sa izvorišta Klok ide u svim ovim selima voda. Znači to nisu dve odvojene stvari, nego jedna. I sva ova sela se snabdevaju upravo sa izvorišta Klok. Upravo smo malo pre rekli, znači, čini mi se da moramo malo da budemo jasniji u izražavanju, jer sve ovo malo doprinosi, donosi do zabune, ljudi nas zovu i pitaju kada čuju reći Krupac, oni onda misle da se to odnosi možda i na grad. Tako je, ja sam bio u dilemi, odnosno mi smo ovde bili u dilemi šta se sad događa s obzirom da se pominje Klok, i da se pomenje Krupac. I kad se pomene Krupac, onda se pomenje međuseoski vodovod. A ja znam da Krupac, sa Krupca se snabdeva grad, sa tako? Krupca se snabdeva grad, sa Kloka se snabdevaju sela koje sam pomenuo, Kavak je tu izvorište s kojeg se također snabdeva grad, pre svega Pazar, i to su izvorišta i to su termini koji treba da se koriste kada dajemo saopštenje. Evo ga, Zavod za javno zdravlje Pirot, evo pogledajte. Dana 19.5. četvrti dan u zastupnu uzorkovu vodu sa međuseoskog vodovoda Krupac, u kome je u uzorku uzetom se izvorišta Klok. U petak je sad, ko je ovde lud, ko je glup, ko je zbunjen. Ja mislim da bi ovako morali da još jednom obiđemo svi zajedno. Bilo bi dobro da se direktor javi da raste. Evo ga ponovo. U nedelju izvršeno izvinjenje lokalne inspekcije ponovo uzorkovana voda u međuseoskom vodovodu Krupac. Jer vi direktore znate koliko imate izvorišta. Ja znam. Šalim se ozbiljnim stvarima. Ali to moraju da znaju i drugi. Ne, ali stvarno je ovo, sad smo makar razlučili. Postoji samo Klok za međuseoski vodovod. Upravo tako. Sa izvorišta Klok snabdevaju se sva ova sela koja sam naveo. Znači, možemo da ponovimo. Krupac, Veliko selo, Trnjana, Mali Veliki Jovanovac, Poljska Ržana. I tu je na donjoj granici. Po saopštenju, a to znamo i mi naravno pošto pratimo kvalitet vode i po saopštenju Zavoda za javno zdravlje, mutnoće je na donjoj granici, što znači da mutnoće na Kloku nema. Dobro, a ovaj Krupac je jednako pirotski vodovod. I oni su dali informaciju da je pirotski vodovod ok. Dali su informaciju da je Belopalanočki ok, da je, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Mi, evo je, voda sa pirotskog živeli. Evo i vi pijete, vidi se na ovom, upravo to. Dakle, utrošili smo 15 minuta, ali ja se nadam da smo objasnili. Gospodin direktor će do 14 časova javiti ovo što mi već znamo, a to je Ražanci, vi iz Krupca, Velikog sela, Malog Jovanovca, Velikog Jovanovca, možete pijete vodu. Znači, mi čekamo tu informaciju. Ne, ali to su i troškovi. Evo, moja koleginica ovde ima dvoje dece i ona svakog dana nosi iz Pirota vodu flaširanu, jer su oni tamo rekli ne. Troškovi su i za vodovod, jer svakog dana cisterna kruži
polnim selima. A to je posebna tema, da. I bude otprilike po 2 sata, znači u svakom selu kako bi ljudi mogli da zahvate vodu. I to pitanje imam sad, izvinite. Mi od Miki Anđelkovića iz call centra vašeg, evo Biljana, još uvijek nije dobila informaciju, jer imate plan za danas? Pa očekujemo upravo saopštenje Zavoda za javno zdravlje da znamo da li danas da šaljemo cisternu ili ne. Znači upravo je to razlog zašto sada opremamo. Očekivali smo da to bude negde do 10 sati da znamo ako je voda neispravna idu cisterne, ako je voda ispravna onda neće ići cisterne. Znači, to je razlog, ali kada govorimo znači, o troškovima, pored toga što se verovatno deo naših potrošača izlaže možda i nepotrebnim troškovima, to je trošak i za vodovod, jer svakog dana, kao što sam rekao, cisterne odlaze i kruže ovim selima. Kao trošak hoću da navedem još jednu stvar. Za Uskrs, kada je bilo problema, kažemo, u Tijabari, vodovod je doneo odluku da sve račune za april mesec potrošačima u Tijabari namanji za 30%. Smatrali smo da je to jedan fair gest koji možda neće finansijski toliko da pomogne potrošačima, ali ipak da imamo nekakvu odgovornost prema svojemu tome. Dobre. Pa je to dodatni trošak za vodovod i verovatno ćemo nešto slično učiniti i za ova sela sada. Najgore što kažem, na kraju se ispostavi da je voda bila ispravna, da je ovo sve bila preventiva i finansijski teret svega toga podnesu. A da ćete na kraju vi da dobijete fakturu? Mi ćemo dobiti fakturu, namanjili smo fakture potrošačima i sve u svemu pretrpili poprilično štetu. Ja sam prvi za, evo dižem 2 prsta, da pirotske pare idu Piroćancima. Da li to znači da ukoliko se ovako nastavi, niko vas ne bije po glavi da morate ugovor da pravite sa jednom firmom? Ja vas ne teram da menjate ugovor, ali neke relacije mora se uspostaviti toliko pre što vas čekaju izuzetno ozbiljne investicije, o čemu ćemo sad da nastavimo da pričamo. Pa, upravo ste, ja uvek polazim od toga, sve ono što može da ostane ovde u Pirotu treba da ostane i neka logika nalaže da zašto bi neko drugi radio posao ako to možemo ovde u Pirotu. Nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Vi ste se time rukovodili kad ste sa njima pravili ugovor? Upravo tako. Mi smo čak napravili nešto druže sa odobrenjem uprave za javne nabavke. Uopšte nismo spravili tender, već smo direktno sklopili ugovor sa Zavodom za javno zdravlje. Dobro, evo tu podlačimo liniju. Toliko o izvorištu Klok. Za ovaj krupac stavljamo zagradu. Gospodine Nikoliću, prvo što želim, obično pitam sagovornike. Ovo je bio uvod uvoda, a sad ulazimo u uvod. Dnevno aktuelno danas, osim ovoga što se bakćete oko svega toga, šta je trenutno danas, ko vas je zvao, gde ste poslali ekipe, šta je danas dnevno aktuelno? One servisne informacije vi svakako dobijate u svakom trenutku. Da. A ono što je za njih 10-15... Kuca neko na vrata, mesne zajednice, nešto ovih dana. Naravno, ali najprije... Imam temu tu posebno, ali čisto aktuelno ovo što možemo kažem. Više sela, naravno, kuca na vrata i svako želi da reši neki svoj problem. Ono što je aktuelno, to su razgovori sa selom Ponor. Očekujemo još nekoliko sastanaka vezano za ovu priču, pogotovo što ćemo sutra imati nekoliko tema s građevinskim fakultetom iz Niša, a jedan je jer građevinski fakultet radi reviziju projekta za selo Ponor. Evo, vaši su brzi. Slušajte, ovo će i direktor da čuje. Ima ono smajsi kada bi plakati hteo. Dan žalosti, moramo da budemo ozbiljni. Krupac od 12 do 13, danas vaša cisterna tamo. Veliko selo 13 do 14. Mali Jovanovac 14 do 15, Veliki Jovanovac 15 do 16, Trnjana 16 do 17, Poljska Ražana 17 do 18. Sad ja pitam onako sa rezerva. Ako danas ZZJZ kaže ok, ovo ne vaše. Naravno, sve zavisi od zavoda. Evo ja vam poklanjamo. Pored ovoga što ste ovde dobili, cisterna je jutros morala ili će vjerojatno morati do 12 sati dođe u Ponor i da se vrati, znači dotera vodu i u Ponor. Bane Kostić je, počeli smo Ponor, juče bio tu, direktor direkcije, na posljednjoj sednici izdvojeno toliko i toliko za Ponor, 10-15 miliona, ispravite me koliko. 11 miliona. 11 miliona, tako je. E, ajmo o Ponoru, da prvo o tome da krenemo. Dugogodišnji problem ovog sela, naravno uz pomoć lokalne samouprave hoćemo da napokon rešimo. Radi se o projektu koji predviđa da se od Suvodola do Ponora vodi mreža, da se uradi crpna stanica i prepumpavanje, negde oko 7 km dužina mreže i vrednost bi trebala da bude negde između 22 i 23 miliona. Tako ste mi rekli jednom u jutarnjem programu, da.
Imamo projekat za koji smo hteli, pošto je rađen sa prilično vremenskom distancom, da proverimo da li je dobar, da li građevinskom fakultetu da uradi reviziju čitavog projekta i očekujemo negde do 10. juna da oni završe posao. Posle toga ćemo krenuti u onaj tehnički deo realizacije projekta. U ovom slučaju će zbog zakonske regulative i zbog zakona o javnim nabavkama nosioc posla verovatno biti direkcija. Znači, raspisivanje tendera, jednostavno sada mora da ide tenderski postupak, će obaviti direkcija, vodovod će se svakako javiti na tom tenderu kao potencijalni izvođač radova i pokušat ćemo da, kažem, rešimo i ovaj dugogodišnji problem sela Ponor. Sada ga rešavamo, evo, kao što ste vidjeli, time što svaki dan po dve cisterne odlaze u Ponor i još uvijek nije leto. To svakako nije rešenje ni za žitelje Ponora, još manje za vodovod, kažem, to su ogromni troškovi. Tu nema naknade nikak. Nema naknade, znači to jednostavno odlazi ta voda tako. Znači, ja se nadam da ćemo negde, možda na jesen, možda septembra, oktobra, imati konkretnu situaciju. Pre toga treba savladati mnoge birokratske prepreke, tipa Srbija putevi i dozvola za prolaz pored puta. Mi smo već uputili ovaj zahtev da nam daju uslove i saglasnost na trasu. Tako da, u ovom slučaju, evo, stoji nam na raspolaganju 11 miliona dinara, ali ne možemo da radimo dok ne pribavimo sve saglasnosti, pre svega Srbija puteva. Svejedno, ja se nadam da ćemo na jesen uraditi makar deo posla najmanju ruku za ovih 11 miliona dinara, a završetak čitavog projekta se predviđa za proleće sledeće godine, 2015. godine. Time bi konačno bio rešen problem sela Ponor, koji čini mi se ima najveće probleme od svih sela u Pirotskoj općini. Pretpostavljam da ćete združenim sredstvima ostatak da sakupite vi i meštani. Upravo tako, znači meštani su se na neki način već organizovali, bit će tu neki subvencionisani krediti kod banaka namijenjenih isključivo infrastrukturi. Kao što je bilo za Poljsku Ržanu. Kao što je bilo za Poljsku Ržanu, to je otprilike slična priča i naravno svakako će vodovod učestvovati, znači nije realno da očekujemo da će meštani skupiti drugu polovinu novca, svakako će vodovod učestvovati u svemu tomu. E sad, u najkraćem, objasnite 2013. izdvojite, mi smo razgovarali već jednom, ali da izdvojimo one pikove, ono što ste smatrali najvažnijim u 2013. Osim brojnih sastanaka, edukacija, seminara, putovanja, kada je u pitanju KFE4. Šta je još karakterisalo prošlu godinu da imamo našta da nastavimo dalje? Pa najpre moram da priznam koliko smo čitavim programom KFE-a bili uduševljeni u početku i videli šansu da relativno brzo rešimo neke bolne probleme koje imamo. Toliko sam, moram reći, u 2013. godini bio razočaran, jer čitav ovaj program kasni najmanje godinu dana. Išlo je sporo u nekim trenutima. Išlo je sporo, kažem, ne zbog vodovoda, možda malo zbog nekih drugih gradova, jer smo vezani sa, tu je i Vranje, i Leskovac, i Trstenik, i Jagodina, i Aleksina, znači jednostavno moramo jedni druge da pratimo. Delimično zbog njih, delimično zbog konsultanata koji je KFE izabrao, i za koje ja smatram da je krajnje nepotrebno kašnjenje, ali svejedno imamo godinu i pol dana za kašnjenje u ovim programima. 2013. godina znači je bila u znaku priprema, ali i u znaku zakašnjenja. Došli smo, evo, 2014. godina, znači mi smo u nekim vašim emisijama najavljivali krajem 2013. godine je trebalo da krene zamena azbestne mreže iz ovog programa. Da. Kao što vidimo, do ovog trenutka nije krenulo. Konačan datum za početak radova je sada već jun mesec. Ja verujem da negde krajem juna možemo da krenemo da radimo. Optimista sam zato što su već svi tenderski postupci završeni. Znači, imamo najpre tender za materijal. On je završen. Posao je dobio pre svega Peštan kada su u pitanju cevi i beogradska firma Sanivod oko ostalog pratećeg materijala. I mi već sledeće nedelje očekujemo da materijal bude u našem magacinu, odnosno u Pirotu. Ostavite mi KFE da posebno o njemu pričamo. Dajte neke druge još da izvojimo detalje iz prošle godine. Prošla godina, opet kažem, ako uopšte gledamo samo neke krupnije projekte, to je završetak kanalizacije u Poljskoj Ržani. Projekat od nekih možda skoro 60 miliona dinara, možda desetak kilometara kanalizacione mreže, uz neke tehničke izmene, prepumpavanje, ugradnje crpne stanice za jedan deo Poljske Ržane. Znači, deo projekta koji je obuhvatio Gradašnicu, Krupac, Poljska Ržana, to je 25 km kanalizacije. Za mene je to jedan projekat praktično.
i vrednost od preko 1,5 milijuna evra za sva ova tri sela. Je to zaokruženo sve u Poljskoj državi? Da, da. Znači, što se nas tiče, taj projekat je završen, pojedinačno možda ima jedan, dvojica, trojica koji još treba da se priključe, koji su možda uplatili, ali nisu izvršili priključke. Dobre. Više puta smo apelovali na sve one koji su već izvršili uplatu da to urade što pre, jer se direkcija sprema da sanira sve ono što smo mi morali da one prekope da uradimo. Da. Znači, posle toga ćemo vjerojatno jako teško dozvoljavati neke nove priključke, jer ne želimo da se ruinira po drugi, treći put. Jeste, evo, Bane Kostić juče rekao da će taj put koji je kopan krenuti sad da se to sanira. Da, upravo tako, znači put prema Trnjani, znači izlazak iz sela Poljske Ržane u prilično lošem stanju. Nažalost, ne postoji drugi način u ovom trenutku da se radi kanalizacija. Ja znam da mi napravimo štetu kad je u pitanju asfalt, ali to je jedini način da se uvede kanalizacija. Ne može drugačije. Tako da, eto, apel da će da sve one koji imaju uslova za priključak, da to što pre urade, jer posle toga će biti znatno teže da se dozvoli eventualni priključci. Imamo još 5 minuta do malih oglasa da izdvojimo još neke značajnije aktivnosti u prošloj godini. Ono što smo ovako sporadično radili, to su opet neke manje intervencije u ulicama i u selima, ali na kraju kada podvučemo crtu, to ne ispadne malo. Znači, intervencije u gradu najmanje 4-5 miliona, opet intervencije u selima i zamena mreže bar toliko. Mi smo imali prošle i preprošle, pa skoro 1000 metara, kilometra samo u Velikom i Malom Ivanovcu zamenu vodovodne mreže. Imali smo selo Izvor koje smo priključili na gradsku mrežu, znači selo koje je imalo velikih problema, znači jedno od većih investicija, tako da kada pogledamo 2013. godinu u iščekivanju tih najvećih ili velikih investicija, mi smo se trudili da uradimo da. I mnogo toga što je i grad i selo. I moram da priznam da smo dosta bili posvećeni bar do sada selima. Vaš finansijski izveštaj, izvršenje programa, sve to prošlo na sednici Skupštine, odbornici su prihvatili. Možete da mi samo izdvojite pa sa nekim ciframa? Za to i to izdvojeno, utrošeno toliko, za to toliko, finansijski efekat na kraju toliko, ostali smo vam dužni toliko. Ono što je najvažnije, ja svaki izveštaj pred odbornicima počinjem onim finansijskim rezultatom. Mislim da je to za poslovanje najbitnije. Znači, negde oko 1.700.000 dinara je dobit bila u 2013. godini. To je 10. godina u nizu kako vodovod posluje pozitivno, znači bez ikakvih problema. Uz brojne investicije. Brojne investicije od 52-3 miliona koliko je bilo u 2013. godini. Uz to da su i porezi i lični dohodci isplaćivani u dan bez ikakvog zakašnjenja, uz to da smo smanjili obaveze prema dobavljačima, uz to da smo imali procenat naplate od 94,6%, što je, mislim, fantastičan rezultat za 2013. godinu i najbolji rezultat u ovih 10 godina, bar koliko sam ja u vodovodu. I bilo koji parametar, ako gledamo oko financija, on je pozitivan. To znaju posebno revizori i bankari koji gledaju te naše poslovne knjige i mislim da smo radili u 2013. godini kao i na kraju krajeva prethodnih sasvim dobro. Ono što je isto važno, broj radnika u vodovodu se nije povećao, o tome stalno pričamo, povika je na javna preuzeća. Uzeli ste mi reč, pustite me da pitam. U Srbiji je povika, kada su pitanje javna preuzeća, i ona velika tamo i ova mala. Oni koji jedno čekaju da uperu tu kritiku javna preuzeća, izbijeni su im svi aduti, jer su sva javna preuzeća poslovala pozitivno. To je jedan deo i drugi deo. Obično se kaže, ovi na vlasti u javna preduzeća uvode svoje ljude i zapošljavaju. Evo to, počeli ste zaokružiti mi tu priču. Pa to je, kažem, veoma važno, pošto je povika i doduše moram da priznam, u mnogim javnim preduzećima, ali pre svega republičkim sa pravom, ima stvarno možda i 50% više radnika nego što je potrebno. Pirot je, čini mi se, sasvim druga priča. O njima neka brinu ovi gore, da se mi, da tako kažem, transparentno da kažemo kakva je situacija kod nas. Pa evo ću vam reći, znači, pre 9 ili 10 godina vodovod imao 103 radnika u stalnom radnom odnosu. Sada ima 85 u stalnom radnom odnosu i otprilike u nekoj letnjoj sezoni do 102 radnika koristimo, pre svega fizičke radnike, znači to su radnici na određeno vreme. Znači, u svakom slučaju imamo manji broj radnika nego što smo imali pre 10 godina. Obim posla je znatno veći, znači sami, evo, govorili smo, pomenuli smo samo neke krupne investicije, napraviti 25 km kanalizacije
potrebna je i mehanizacija i radna snaga. Usto smo zamenili 10 km vodovodne mreže i zato je potrebna i mehanizacija i radna snaga. Znači, otprilike 3, 4 ili 5 puta smo povećali obim investicija, a broj radnika smo smanjili. Koji god kriterijum da se koristi po nekim evropskim standardima, vodovod Pirot ispunjava i te kriterijume. Znači, mi imamo sada drugi problem. Problem da kada neko sada ode u penziju ili ode na godišnji odmor... To je moje sledeće pitanje. Oni su već zabranili, stavili katanac. Upravo tako. Stavili su katanac i stavili neko zamrznuto stanje. Tamo gde ima 5000 radnika viška, ok, neka ostanu 5000, nema prijem novih, ali tamo gde imate manjak, vi ne možete primiti. Ali ovde neko ode u penziju, neka žena da obog ode na porodičko bolovanje i tako dalje. Vi ne možete... Dok ne pišete gore zahtev? Ne možemo, znači morate da pišete zahtev vladi Srbije, to smo već jednom radili, čini mi se, u martu i nismo dobili nikad odgovor. Ja se nadam da će sada to biti malo bolje ili efikasnije regulisano. Znači, mi nikad nismo tražili da povećamo broj radnika, nego samo da onaj ko ode u penziju da možemo da ga zamenimo odgovarajućom strukom. Znači, baš na to radno mesto želimo da primimo drugog. To je jednostavno neophodno. Posebno sada, kažem, kada je jedna specifičnost vodovoda je što će nam odlaziti ljudi sa crpnih stanica. Ta radna mesta iziskuju određeno radno iskustvo, određenu proceduru i određenu obuku, tako da ne možete odjednom da zamenite radnika na tom radnom mestu. To su problemi koje trenutno imamo. Nadam se da će neko to sagledati i napraviti analizu, a ne ovako da se donose neki zakoni koji ne razlikuju dobri i loši. Generalno, da. Nego jednostavno kažu, je dobro, bilo je šta je bilo, ko je bio loš, ajde da ga nagradimo time što ćemo mu dozvoliti da zadrži i taj višak rad. Da. Pressing. Pressing. 25 minuta, dragi slušalci, do 10 časova, emisija Pressing, naš gost, gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, 320421 i 320422 su naši brojevi telefona, sada kada budemo krenuli, pričamo o vodovodnoj mreži i ostalim detaljima, sigurno će vas sve to interesovati, da ćete se javiti, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa na koju se možete takođe javiti, mi ćemo otvoriti i pročitati pismo. Gospodine Nikoliću, pre nego nastavimo, dozvolite mi da pročitam još jednom ovu satnicu za vodu, mada sve to s nekom ogradom, jer očekujemo konačno vizu, zeleno svetlo da Zavod za javno zdravlje kaže da je voda, da nije više mutna, a mi znamo da nije mutna. Krupac od 12 do 13, Veliko selo od 13 do 14, Mali Jovanovac od 14 do 15, Veliki Jovanovac od 15 do 16, Trnjana od 16 do 17 i Poljska Ražana od 17 do 18. Ovo su termini kada će cisterna vodovoda biti u vašem selu. Ukoliko do 12, 13, 14 časova stigne odobrenje iz Zavoda za javno zdravlje, ovaj raspored neće važiti i vi ćete moći da pijete nesmetano vodu. Ulazimo u 2014. KFE je pod brojem 1, ali ću vas generalno pitati za program. Vaš program je prošao, usvojen je. Dakle, šta možete da izvodite onako kao karakteristike onoga što ćete raditi, pa ćemo se onda osloniti na KFE. Pa upravo centralni deo i po vrednosti i po obimu posla, nažalost, opet je vezano za, nažalost ili na sreću, vezano je za KFE. Znači, u ovoj godini planiramo da uradimo nekih 3 km u prvoj fazi zamjenu azbestne mreže u gradu. Ja sam veoma često... Ajmo prvo da to zaobiđemo, pa da nam kažete nešto o kanalizaciji i o selima, kakav je plan za ovu godinu, pa ćemo onda ući u KFE i tu ima mnogo posla. Da, znači, što se tiče svih tih radova, evo kažem, centralno mesto, o tome ćemo pričati kasnije, biće taj program KFE-a, tih 7 km zamene azbesta. U ovoj godini, što se tiče sela, naravno, vjerojatno će mnogi to i pitati, željno očekuju da vide šta će biti sa nastavkom programa izgradnje kanalizacije u selima. Mi smo već razgovarali pre svega sa ljudima iz Izvora i Berilovca i projektna dokumentacija za ova sela je već završena. U ovoj godini nije realno da krenemo sa izgradnjom kanalizacije, znači govorimo sa radom na terenu, to će ostati za sljedeću godinu. Bićete opterećeni ovi, da. Upravo tako, jer ćemo imati mnogo posla oko vodovoda u gradu.
i ono što smo htjeli da uradimo, kažem, na neki način već smo uradili. To je projektna dokumentacija za sela Berilovac, Izvor je gotova. Hoćemo do kraja godine da uradimo projektnu dokumentaciju i za ostala sela na kružnom toku. Mali, Veliki, Jovanova, Strnjana, Veliko selo već ima projekat gde treba da se uradi revizija i na taj način bi za sva sela na kružnom toku na neki način imali projektnu dokumentaciju. Uz ovo, na jednoj od sednica Skupštine je ušlo u ovaj program i selo Temska, znači govorim za izradu projektne dokumentacije. Zašto je ovo važno? Pa da bi eventualno mogli da konkurišemo kod nekih fondova, da li su to Evropske unije, da li je prekogranična saradnja. Znači, hoćemo da obezbijedimo kompletnu dokumentaciju i da ovu godinu iskoristimo kao finansijsku pripremu za sljedeću godinu kada bi trebali da krenemo s radovima. Pritom, ako uopšte govorimo o nekom redosledu, to bi bilo upravo ovako kako govorim. Znači, Izvor i Berilovac bi bili prva sela koje bi krenuli da radimo. To je, kažem, jedna ovako malo veća priprema za opet velike projekte. Ja bih bio srećan da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju, važno za ekologiju, važno za sve te ljude koji tamo rade, žive i bave se možda poljoprivredom, da tu poljoprivrednu proizvodnju zadržimo. Ima još nekoliko projekata koji su možda ovako prošli nezapaženo, koji su i tekako važni. Predviđena su određena sredstva, doduše ne prevelika, za industrijski vod prema Tigru. To je nešto što, kažem, vjerojatno možda nije možda nekome previše interesantno, ali ako imate u vidu da se pravi nova fabrika Mišelina, da će biti zaposleno 700 radnika, mi smo u obavezi da industriji obezbedimo pre svega tehničku vodu, to nije voda za piće, nego tehničku vodu za proces proizvodnje. Cevovod koji vodi prema Tigru je dosta star, ima povremeno kvarova i mi ćemo u naredne dve godine, računajući i ovu, znači 2014. godinu, uložiti određena sredstva kako bi doveli taj cevovod u dobro stanje i kako bi za nove potrebe veće količine vode, pre svega Tigru, obezbedili dovoljnu količinu. Ono što hoćemo isto da krenemo, da radimo, to je takozvani taj cevovod glavni naš od izvorišta Krupac prema Berilovcu, Crkvenoj stanici. To je najveći profil cevi. Tu smo, nažalost, dva ili tri puta već imali kvarove i to je veoma važno za grad, jer kada tu dođe do kvara, onda to preti da ceo grad ostane bez vode. Znači, hoćemo da polako krenemo sa zamenom, to su isto azbestno-cementne cevi, radit će se etapno i računam da u naredne 4 godine možemo da kompletnu tu mrežu zamenimo, znači da praktično imamo i tu novi cevovod. Pored programa KFE-a koji obuhvata gradsku mrežu, mi hoćemo da radimo i nešto što dovodi vodu do samog grada. Ništa manje. To je za ovu godinu, znači otprilike neke stvari sam naveo, uz to da smo mi odvojili opet nekih 4-5 miliona za interventne situacije kada su ulice u gradu u pitanju. Znači, u nekom trenutku nekad ne planirate da radite neku ulicu, ali kao što smo imali prošle godine u Staničku, pa vam se desi u 2 dana, 3 dana, svaki dan kvar, onda jednostavno morate da intervenišete i morate da zamijete vodovodnu mrežu. Ništa manje, da tako kažem, slabiji, uslovno slabiji projekat o kojem razmišljate, to je ta konačna fabrika za prečišćavanje vode. To je jedan glomazan, krupan, ogroman zalogaj i gde ste, u kojoj fazi sa tim, to čujemo od predsjednika opštine, to čujemo od vas, zainteresovani Tigar Tires i tako dalje. Pa evo, jedno pitanje koje čini mi se dobro, evo ja ću vam reći, znači bilo je 2 dolaska predstavnika KFE-a, već smo rekli zašto je to nama interesantno, znači Vranje i Kruševac mislim da su dobili otprilike sredstva za izgradnju postrojenja za prečišćavanje. Postrojenja, možda nisam dobro rekao. Da, i to pod fantastičnim uslovima. 95% donacije, 5% učešće lokalnih firmi i lokalne samouprave. Ukoliko to tako bude, a sada razgovaram upravo o tim uslovima, svakako da bi Pirot bio zainteresovan za tako nešto. Formirana je sada jedna grupa opština gradova, nekih njih 15 najpre, pa su po nekim kriterijumima smanjili spisak na 7. Pirot je ostao na tom spisku od 7 i jedna dobra vest, bukvalno od pre nekoliko dana, ja sam dobio poziv iz Ministarstva zaštite životne sredine. 12. juna ću ja kao direktor vodovoda i predsjednik opštine, gospodin Vladan Vasić, će biti tamo prisutan. Dobili smo poziv na razgovor, na dalji razgovor na ovu temu. Što znači da sada već ulazimo u jednu ozbiljnu fazu kada... Više nije samo želja i ideja. Da, nije više samo želja. Ja sam bio krajnje uzdržan kada govorim o ovome. Ne volim da pričam o nekim stvarima koje nisu realne, koje možda neće jednostavno biti. Da, tu ste oprezni uvek bili. Ali u ovom slučaju mislim da smo sada već ušli u jednu sasvim ozbiljnu fazu gde postoje i realne mogućnosti da dobijemo sredstva, a radi se o redu veličina 10 miliona evra. Ako vam neko da 9 ili 10 miliona evra, mislim da bi bilo stvarno šteta da propuštimo tako nešto i da rešimo opet nešto što će u nekoj skorijoj budućnosti morati da reše svi
u Srbiji. Ne samo u Srbiji, znači približavanje Evropskoj uniji podrazumeva i mnoge standarde koje jednostavno morate da uradite. Da. Ono što vas nisam pitao, trebalo je u redosledu da prvo to pitam, to je kako je u ovom trenutku tehnološka, tehnička opremljenost, dakle, kompletno taj park, mehanizacija, šta je ono što bi vi kao direktor želi da još imate, u kojoj meri se zadovoljni, jer čekaju vas veliki poslovi? Ono što imamo od mašina i opšte od opreme, ja sam zadovoljan. Mnogo toga smo kupili u zadnje dve godine, počev od sekačica, onih žaba, raznih uređaja za te građevinske radove. Znači, obnovili smo vozni park kada su u pitanju pre svega ove naše jedinice, ovaj, majstori koji izlaze i koji intervenišu. Znači, kupili smo Dacia karavan, svaki majstor znači, ima novo auto u kojem može da smesti pumpu, lopatu, ašavu, mogu pet radnika u to auto da budu. I ako tako posmatramo, imamo jednu ovako dosta mobilnu jedinicu koja u svakom trenutku, u bilo koja doba, dana, noći, tokom godine je spremna za intervenciju. Imamo tri rovokopača, imamo dovoljan broj kamiona, tako da smo na neki način postali, nadam se, fleksibilna firma. Kada sam kažem fleksibilna, to upravo sam govorio tada i oko radne snage. Kada nema posla zimi, ta mehanizacija ne u funkciji i radnici koji su na određeno nisu u vodovodu. Kada ima posla, radnici su ovde i sva mehanizacija u funkciji, tako da možemo brzo i efikasno da intervenišemo. Pored toga, kupili smo eto i tu neku mini mašinu za pravljanje asfalta. Evo, krenuli smo bukvalno danas da na nekim tačkama radimo tamo gde smo mi radili prekope, kako to ne bi čekalo možda kraj godine. Tako da evo, čak i nešto što možda nije direktno naš posao, pokušavamo znači da budemo ovako, da radimo nešto što rade Austrijanci i Nemci. I tamo se dešavaju kvarovi, ali se oni otklone veoma brzo i već sutradan imate asfalt. Mi još uvijek nemamo to sutradan, ali se nadam da makar u nekom razumnom roku 10-15 dana možemo da saniramo sve te probleme. Da li možete primeniti ono sam svoj majstor? Da ste vi faktički u situaciji da ceo sistem zaokružite? Od radova do kasnije isporuke? Upravo da ne tako. Zovete druge da vam rade i plaćate, nego imate kompletnu liniju. Upravo tako, apsolutno smo osposobljeni, znači kako za održavanje mreže, tako i za izvođenje radova. Znači za svo ovo vreme, ovih 10 godina i sve investicije koje smo imali, mi smo samo u Krupcu koristili podizvođače i to su neke specifične mašine za razbijanje stena koje mi nismo imali. Naravno, bilo je nepotrebno da ih kupujemo ako vam da, treba da. Mjesec, dva. Inače, sve ostale radove koje smo radili, izvodili smo sami, opremljeni smo, kažem, apsolutno za sve te radove. Kada je u pitanju kanalizacija, imamo opet mašinu ili opremu za čišćenje slivnika, tako da vodovod je apsolutno spreman da odgovori na sve izazove kada je u pitanju održavanje mreže. Kako vodovodne, tako i kanalizacije. S obzirom da ste spremni i s obzirom da ste se plasirali visoko, kada je u pitanju KFE, sad krećemo u taj deo. Dakle, i vi i toplana, malo ima gradova gde su dva javna preduzeća ušla u KFE program. Jedan program je završen, KFE 4 je drugi. Sa vama smo razgovarali veoma često i kroz jutarnji program i u ovim emisijama. Mnogo toga je za vama. Šta je sad, šta predstoji? Pa evo, to što predstoji, što svi mi, makar u vodovodu s nestrpljenjem očekujemo, to je početak radova na terenu. Znači, svi mi možemo da pričamo teoretski iz kabineta ili kako god o teoriji, o projektima, na kraju se računaju kada se završi utakmica rezultati, jeste uradili nešto ili niste. Znači, upravo zato smo te kako nestrpljivi, željni da radovi krenu. Mi smo malo prekrenuli od tu priču i ono što očekujemo, to je kraj juna meseca, kada bi radovi, što se tiče zamene azbestne mreže u gradu, trebali da krenu. Ja sam već rekao, završen tender, posao je dobio Peštan, očekujemo sledeće nedelje cevi da budu u Pirotu. Što se tiče izvođača radova, posao je dobilo na međunarodnom tenderu vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije i pošto, bar koliko ja znam, do sad nije bilo žalbe na tenderski postupak, svi su uslovi da negde krajem juna ti radovi mogu da krenu. Oni podrazumevaju otprilike 3 km vodovodne mreže u prvoj fazi. Ja sam ponekad izbjegavao da čak i čitam ulice koje će se raditi, a sad ću vam reći, znači ono što je plan da se uradi, a rok za završetak je svega 3 mjeseca, to su sledeće ulice. Dobrodolska, Pobede, 37. divizije, Čikajove, Zmaja, Rogoc, Majora Tepića, Bore Stankovića, Milentija Popovića. Znači, to su ulice koje će se raditi tokom leta.
Postoji još jedan spisak od opet preko 3 km koji će se raditi u drugoj fazi i ja se nadam da sa ovim kad budemo uradili imaćemo negde preko 7 km zamenjene vodovodne mreže, zamenjen azbest. Sve to treba da doprinese stabilnije vodosnabdevanju. Na kraju krajeva izbacujemo materijal koji nije poželjan da bude u našoj vodovodnoj mreži i, kažem, treba da na kraju doprinese smanjenje gubitaka, znači bit će više vode na raspolaganju. Gde ste trenutno? Šta se trenutno događa? Da bi, šta još treba da se uradi da, da bi počelo sve ovo da se radi? Šta je zaokruženo, šta je stavljeno, šta je iza vas, šta još od papira treba da bi krenuli radovi? U ovom trenutku čini mi se da je potrebna samo formalna saglasnost ministarstva i Nemačke banke KfW. Znači sve ostalo je završeno, neke prepreke posebne ne postoje i potrebni je rok od 30 dana čekanja za eventualnu žalbu za izvođača radova. Eto, ponovo. Znači to je sad opet zakon o javnim nabavkama, jedna formalna stvar, ali mora da se sačeka 30 dana za eventualnu neku žalbu. Za sada je nema ni u najavi, zato kažem, ja sam optimista, očekujem da možda negde krajem juna ovi radovi krenu. E sad, vi ste, da li će ovo biti redosled kako ćete raditi ili... Ne mora da znači, odnosno to može da znači da se krenu bar 3 ili 4 ulice istovremeno da se rade. Rok za završetak ove prve faze je svega 3 meseca od trenutka kada se krene s radovima, tako da je to relativno kratak rok. Izvođač radova će morati vjerojatno više ulice da krene istovremeno da radi. Samo treba reći da ćete imati kontrolu. Veoma često, tako, izvršenja, ostvarenja... Tu kontrolu će vršiti i vodovod i vjerojatno ćemo uključiti i direkciju i konsultanta. Znači, bit će trostruka kontrola izvođenja radova. Direkciju ćemo uključiti vjerojatno zato što ovo podrazumeva i vraćanje u prvobitno stanje i asfaltiranje. Znači, nećemo dozvoliti bilo kakav loš kvalitet, pogotovo zato što vodovod kasnije održava tu mrežu. Bićemo rigorozni kada je u pitanju kontrola. Sad, kad sve ovo bude završeno i ono što ste ranije radili, gde smo u procentu kada su u pitanju azbestne cevi? Šta je još, koliko ostalo i u kom delu i kada bi to trebalo napadati? Pa, svaki grad, znači u nekom trenutku azbest je bio materijal koji se masovno koristio ne samo u Srbiji, nego svuda u Evropi. Evropa kao bogata... Čak su i kuće građene od azbesta. Da, upravo tako. Evropa koja je mnogo bogatija je to mnogo ranije izbacila iz upotrebe. U svakom gradu u Srbiji još uvijek negde čak 50% materijala čini azbest. Kod nas je to mnogo manje, možda nekih 25%, što je bolji odnos nego u drugim gradovima Srbije. S ovih 7 km mi ćemo to smanjiti i svesti na neki minimum, ali ćemo još uvijek imati najmanje još 7 km mreže azbestne u gradu. Taj preostali deo će sam vodovod tokom narednih godina menjati, znači ishodno nekim kvarovima ili nekim, pravit ćemo neke prioritete kada su u pitanju ulice. Koji su to delovi? Gde je to što bi ostalo? U svim delovima grada imamo. Svuda znači, imamo. Ja sam i ovde sada ovaj spisak koji sam pročitao, vidite da u svim delovima grada ima. Na osnovu čega ste pravili? Koji su kriterijumi za spisak ovih ulica? Broj 1, učestalost kvarova. Broj 2, već sam rekao, azbest. Znači, ovde će se vratno potresti neka ulica koja nije azbest, gde je polietilen, ali to je prva generacija polietilena gde imamo česte kvarove. Znači, glavni kriterijum je učestalost kvarova, vodimo statistiku i pratimo, analiziramo tokom godine i to je praktično glavni i opredeljujući kriterijum za zamenu. Drugo je, već sam rekao, azbestna mreža, znači čak i da je nešto, nema mnogo kvarova, ako je azbest, gledat ćemo da ga zamenimo. Ovde imamo još čitam niz ulica, kažem, za tu drugu fazu. Tu je Cerska, Hađinešina, Beogradska, Jastrebačka, Mlaća. A ta druga faza? Nju očekujemo u drugoj polovini godine, ali iskreno rečeno ja za nju ne mogu da budem siguran da li će biti realizovana. Kao što smo sada videli... Jesu tu papiri završeni da, sve? Da. Znači, kompletna projektna dokumentacija, sve dozvole što se tiče tender. Vodovoda, tender... Ovo rade ovi, rekli ste, Peštani. Da, materijal Peštani, vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije kao izvođač radova. Za ovaj drugi deo ulica, koje, evo, ja samo malo sam pomenuo jedan deo, još uvijek nije ni pokrenut. Da i kažemo se... Cerska, Hađinešina, Beogradska, Jastrebačka, Braćina Skalović, Niška, Kragujevački oktobar, Stojana Miladinovića, Save Nemanjića. Dakle, imate i u jednom i u drugom delu grada. Ima, znači zato i kažem, nažalost, u svim delovima grada ima azbesta, ima ulica gde ima čestih kvarova, tako da jednostavno to je bio kriterijum, nismo uzimali teritorijalno da moramo u jednom delu grada da učestimo, nego upravo po ovim kriterijima koje sam pomenuo.
ako neko nije čuo svoju ulicu u Novom Spisku, to ne znači da smo ga zaboravili, da smo je zaboravili i da je nećemo raditi. Znači, Vodovod će svake godine odvajati iz sopstvenih sredstava opet deo para. Na isti način raditi. Na isti način. Znači, gledat ćemo da u nekom razumnom periodu zamenimo potpuno azbestnu mrežu. Na kraju krajeva, svi mi kao direktori, čini mi se, nedavno smo pravili neke četvrogodišnje planove i to prezentirali odbornicima. Možda je to trebalo malo ovako šire i medijski da se predstavi, da ljudi čuju šta smo mi to pisali, šta smo obećali i da na kraju krajeva mogu da nas kontrolišu posle izvesnog vremena da li smo to uradili. A ovo je deo onoga što sam bar ja stavio u nekom svom programu, znači potpuna eliminacija azbesta iz grada. Samo da podsjetimo još jednom, da malo razigramo cifre. Brojke, koliko to košta, kakav je kredit, neko čuo, neko ne, da ponovimo. 3 miliona evra, od toga 900 hiljade evra je donacija, Vodovod mora da vrati 2 miliona i 100 hiljade evra, evo rekli smo ulice ovde nabrojali, to je otprilike milion evra. Uslovi za kredit su? 3 godine grace period, 10 godine vraćanja sa 3,45 kamate na godišnjem nivou. To je neki ovako, mogu reći, povoljniji kredit, povoljniji nego što je to naša država Srbije uzimala, čini mi se, od mnogih. I kažem, evo, to je jedna kombinacija donacije i takozvanih mekih kredita. Vi ste govorili, jedan projekat je zamena azbestnih cevi. KFE je podrazumevao još neke projekte. Pa drugi, onaj koji je aktualan, to je ovo što nam se sada dešava, povremeno zamućenje vode. Da. Nama, tome smo pričali, ali još jednom da ponovimo. Znači, nama u Vodovodu i meni lično, to je, čini mi se, ovako nešto najbolnije kada se desi i čini mi se to... Jeste bili na korak? Da, najbolnija tačka u našem sistemu, znači kad god imamo malo veće padavine ili topljenje snega, dolazi do zamućenja izvorišta Krupac. Tome moramo da stanemo definitivno na kraj, odnosno tehnološki je to izvodljivo i naravno 1.400.000 evra iz ovog programa je opredeljeno upravo za ovu namenu. Tu je posao dobila, neću pomenuti ime, firma iz Beograda i godinu dana nije uspela da napravi projekat. Na naše insistiranje, a moram priznati insistiranje iz Ministarstva životne sredine, kod KFE-a, projektant je promenjen, posao je sada od pre mesec dana dobilo građanski fakultet iz Niša. Ja verujem tim ljudima, pošto ih i lično znam i mislim da ćemo mi veoma brzo imati nešto što se zove gotov projekat za Berilovac. On podrazumeva potpuno nove filtre, filtrsku ispenu, rezervare za pranje vode i određenu tehnologiju koja će eliminisati mutnoću koja dolazi sa Krupca. Iskreno rečeno, sve ovo što o čemu radimo je veoma važno, ali ja bih voleo, kažem, kada bi ovaj projekat brzo uradili, a neka i moja i procena konsultanata je da bi otprilike za godinu i po dana mogli da završimo posao. Odnosno, mi ćemo već sutra, odnosno u četvrtak, imati jednu prezentaciju generalnog projekta kada govorimo o Berilovcu. Ljudi iz... Znači, vraćate to u igru, da tako kažem. Da. Zato smo i govorili o nekom zakašnjenju, a ovde je to najdrastičnije, znači godinu dana firma koja je dobila projekat nije uradila, izgubili smo godinu dana, nažalost, ne našom krivicom, ali evo, nadam se da ćemo makar malo nadoknaditi to vreme i očekujem za godinu i po dana da možemo da rešimo te probleme. Tu su i tenderi, izbor izvođača radova, 1.400.000, rekli ste? Sve, znači ja očekujem do kraja godine da mi imamo definitivno gotov projekat, posle toga ide tenderska procedura i samo izvođenje radova ne bi trebalo da bude previše dugo, radi se praktično o jednom izgradnji jednog bazena i nekim manjim građevinskim investicijama, više se radi o tehnologiji, o ispuni filterskoj, znači o promeni filtra. Ajmo matematika, ovaj prvi zamena azbestnih cevi je... Ja sada kada govorim isključivo o orijentacionim ciframa, jer tek na tenderu dobijete prave vrednosti. Znači, orijentacijono oko 1 milion evra je za ulice. Dobro. Zavisno od cene, može da bude 7 km, možda će biti 10 km za mene, znači to ne znamo. 1.400.000 evra je predviđeno upravo za Berilovac, odnosno za ovu filtrsku ispenu. I treće? Imamo još 600.000 za... Dva programa i čak neku rezervu su ostavili, jer nisu znali kakve će biti cene. Znači imamo kompletan monitoring sistema. To hoću da objasnite, čekam za taj monitoring. Odavno pričamo o tome da ćete imati na dlanu celu situaciju. Da, upravo tako, znači on porazumeo... Kao mali Houston. Baš tako, ili nešto što sada ima distribucija, pa na jednom panelu prati sve ono što im se dešava u sistemu. Znači mi ćemo imati u raznim delovima grada, pratit ćemo protok... pritisak vode, zašto je to bitno? Pa ako vidite da negde
opao pritisak, značite da imate u tom delu grada kvar, onda naše ekipe odlaze i budu brzi i efikasni, ne čekamo da voda teče mjesec dana pa da tek onda intervenišemo. Ono što je veoma značajno, time hoćemo da obuhvatimo svih 17 sela koji su u našem sistemu i koji nam je sad problem. Znači sada ako fizički ne pošaljimo majstora da obiđe postrojenje, da ne vidi šta se tamo dešava, mi ne znamo jednostavno kakva je situacija. Imaćemo povratnu informaciju o radu pumpi, o hlorisanju, o jednostavno o svemu što se dešava bitno u našem sistemu. To će nam naravno se napraviti i finansijsku uštedu, znači neće morati neko da odlazi kolima u Sukovo, u Bareće, Flik ili ne znam gde. S jednog centra će se sve to pratiti, intervencije će biti mnogo, mnogo brže i nadam se da će nam to... To će da košta? Tu nemamo preciznu cifru, znači ostalo je 600.000 evra da. Za monitoring. Još jedna stvar koja se provukla, koja nije vodovod nego više kanalizacija, to je kupovina novih pumpi i automatike elektronike za Kozaračku ulicu, odnosno za Barije. Tamo imamo problema isto. To sam teo posebno da govorimo. Znači, trenutno nam radi jedna pumpa, druga je nekoliko puta remontovana i popravljana, jednostavno nema tu više popravke od starosti, mislim da je tu kraj. I očekujemo da tamo dobijemo dve nove pumpe, potpuno novu automatiku i na neki način da rešavamo i problem Barije ili Kozaračke ulice. Uz neke možda još dodatne intervencije na samoj kanalizacionoj mreži. Tako da kažem, ovo nije vodovod, ali smo uspeli da kao problem vodovoda uguramo ovaj program i očekujemo, kažem, da i tu rešimo taj problem. Evo, to su otprilike projekti, ne otprilike, nego tačno navedeni taksativno. Jedino što govorimo o orijentacionim ciframa, jer ne znamo koliko će... Ok, možda postati. Bude jeftinije. Ako bude jeftinije, sigurno biće prostora da možda ubacimo ovo još desetak drugih ulica kada je u pitanju azbest i da zamenimo još neki kilometar. Da li je KFE podrazumeva samo rad na vodovodnoj mreži i svemu što je vodovod, ili možete recimo u dogledno vreme da nešto aplicirate, konkurišete sa kada je u pitanju kanalizaciju? Kada ovo pitam, imam u vidu to da Pirot ima problem u nekim delovima grada kada je u pitanju kanalizacija, negde uzane cevi, negde su nivoi različiti i tako dalje i tako dalje. Kako napadate vodovodnu mrežu, pretpostavljam da je vaš cilj da jednog dana rešite i kanalizaciju. Kada smo govorili o godišnjem planu za 2014. godinu, evo nisam pomenuo jednu stvar, a to je izrada elaborata o stanju kanalizacione mreže u gradu. Opet to radi građanski fakultet iz Niša i znači mi evo već nekoliko meseci... Možete vi sami da finansirate to? Da, u ovom trenutku projekat sami finansiramo. Znači, hoćemo da, moram da priznam da smo kanalizaciju u gradu malo zapostavili, znači svi smo gledali što više da se posvetimo vodovodu, znači sada se u svakom trenutku meri protok vode na desetak mesta u gradu, znači u našim šahtama su merači. Neophodno je da se to radi najmanje godinu dana da bi znali šta se dešava evo kada su padavine, šta se dešava kad je suša. To je bitno za buduće postrojenje za prečišćavanje, da znamo koja nas količina vode tamo očekuje. Znači, to su sve veoma važni podaci, ali je važno da znamo gde su nam slabosti, odnosno uska grla što se tiče kanalizacije. Ovaj program o kome smo sada govorili ne podrazumeva kanalizaciju. Monitoring ali ne vidi kanalizaciju? Ne, isključivo govorimo o vodovodu, ali je zato bitno ovo što sam rekao, 12. juna ćemo imati sastanak oko postrojenja za prečišćavanje. Procena je da jedno takvo postrojenje košta oko 9 miliona evra, a ljudi su spremni, pošto su i sami uočili neke nedostatke u našoj kanalizacionoj mreži, da nam daju još milion evra za mrežu i za upravo za otklanjanje onih problema. Zato su, kažem, svi ovi projekti veoma važni. To su sad aktivnosti koje se ne vide možda previše, gde utrošite mnogo truda i energije da dokažete da je opravdano da se ulože sredstva baš u naš grad. I ja se nadam da ako to prođe, onda ćemo imati jednu zaokruženu celinu. S jedne strane, 3 miliona evra u vodovodnu mrežu, s druge strane, ako uspijemo da obezbedimo 10 miliona evra za kanalizaciju i za postrojenje, to bi bilo nekih 13 miliona evra ulaganje u vodovod Pirot, u grad Pirot, što mislim da su velike investicije, da bi dovelo otprilike, kažem, i naše javne preduzeće na jedan nivo kakav imaju, bit ću neskroman, Nemački ili Austrija. Da, imam jedno pitanje za kraj, kad je generalno firma u pitanju. Kanalizacija i dalje, znam za Kozaračku, znam za onu poplavu onog juna meseca one godine, znam da recimo u centru grada su nivoi različiti, pa onda podrumi dole, bivši polet, 1. maj i tako dalje, dom vojske, propalo je ona kuglana samo zbog toga. To je velika operacija. Pa sve su ovo velike i skupe
operaciji. Da nije tako, vjerojatno bi bilo davno, davno završeno. Da nije tako, vjerojatno 30% Beograda bi imalo kanalizaciju, ovako 30% Beograda nema kanalizaciju. Znači, u svakom gradu čak je kanalizacija složenija mnogo za izvođenje nego vodovod. U vodovodu pod pritiskom voda može da ide i levo i desno i gore i dole, a ovdje radi racionalnosti da ne bi imali prepumpavanje, gledamo da kanalizacija ide s prirodnim padom i da nemamo troškove oko prepumpavanja. Zato mislim da je kanalizacija čak možda malo teža i složenija za... Dodiruje i napad na ekologiju, na sredinu u kojoj živimo, zagađuje i tako da. Upravo tako, ali kažem, evo, sa, kao što vidite, ogromna sredstva su potrebna da bi se jedan grad ili jedno javno preduzeće došlo do nekog nivoa, kažem, kakav želimo ili kakav je evropski. Ja hoću samo još jednom da podsjetim, Nemačka je svake godine oko 1 milijardu evra ulagala u svoju infrastrukturu kada je u pitanju voda i kanalizacija. I to radi već 15 godina uzastopce. Znači, nekih 15 milijardi evra je uložila i onda kažemo, pa oni imaju dobre sisteme. Pa naravno da imaju dobar sistem kada su uložili ogroman novac. S druge strane, većina javnih preduzeća u Srbiji, ne govorim samo za vodovode, nego i za bilo koju drugu delatnost, jedva preživljava. Neću ulaziti u analizu zašto je to tako, nema investicija, ne ulaže se godinama i onda naravno da nas očekuju veliki problem. Upravo zato kažem, je ovo bila nekakva šansa da neke stvari za koje bi nam trebalo 10, 15 ili 20 godina možemo da rešimo za naredne 3 i da poslije toga se posvetimo samo održavanju. Da, koliko znam, ajde sad Evropa malo, ovaj sporazum koji smo potpisali podrazumeva da u okviru prekogranične saradnje sada će moći da se konkuriše i tim infrastrukturnim projektima. Baš tako. Da li razmišljate o tome? Razmišljamo i preduzimamo odgovarajuće korake da se uključimo u čitavu priču. Kada sam pomenuo da ovu godinu želimo da posvetimo izradi projektne dokumentacije, znači želimo u svakom trenutku da imamo 5-6 projekta spremnih, da ih uramo. Karakteristika Pirota, i zbog toga je Pirot veoma cenjen i među bugarskim gradovima i sve ukupno u Srbiji. Da, koliko znam, Pirot ima možda najveći procenat ostvarenih projekata. Jako i pripremljenih projekata. Da, upravo zato i poželjam partner kada je u pitanju ta prekogranična saradnja. A ono što ćemo mi pokušati, pomenuli smo malo i tehničku opremljenost, hoćemo svakako da konkurišemo za jednu cisternu za vodu, za još jednu cisternu za vodu i još jednu opremu za ili kamion za čišćenje slivnika. Znači, to će nam svakako biti prioritet. Uz ove projekte, pomenuo sam izvod Brilovac i sva ostala sela, tražit ćemo odgovarajućeg partnera, ako možemo i na taj način da dobijemo neka sredstva. Sve Nikoliću, zahvalan ste sagovornik i dogovorite, uvek me inspirišete za neka nova pitanja, za neke nove detalje. Evo šta me interesuje još. Vi putujete, bili ste na polju, imate kontakte među viđenijim ste, da tako kažem, direktorima javnih preduzeća ovakve vrste i čujete šta drugi pričaju, gledate i tako dalje. Ovo je, ako bi izrazili u procentima, stiglo do tog i tog procenta. Da bi ovo bio evropski vodovod, šta još nedostaje? Recimo, kad podrazumevam ovim pitanjem da zaokružimo KFE i da napravimo tu kanalizaciju tamo gde treba. Monitoring da se uradi, daj Bože da napravimo i ovo fabriku postrojenja. Šta još tu nedostaje, nešto što je, što, ajde da tako kažem, ima, evo, Nemačku ste pomenuli. Pa, možda u opremi, možda u još nečemu. Da vam kažem, što se tiče tehničke opremljenosti sistema, evo, znači sa nekih 13 miliona evra sigurno možete da napravite jednu dobru firmu, bar u Srbiji. Šta je ono drugo što nedostaje? Ili direktno pitanje, šta bi vi kao direktor želi da još ostavite svom gradu i svoje firme? Ono što ja mislim da je možda i najteže, to je promjena svesti zapošljenih u javnim preduzećima. Ja se nadam da smo mi tu vodovodu makar malo napravili, a to je ljubaznost kada neko dođe da plati račun za vodu, ljubaznost majstora kada ode da otkloni kvar, mora da za 5 minuta da se stvori ako ga neko pozove i ako ima intervenciju. Znači, mi radimo, čini mi se, korak po korak da i to rešimo. Svaki automobil u vodovodu ima GPS ili praćenje i možemo da ga pratimo gde je otišao. Znači, sada jednostavno merimo u minutima koliko vremena je potrebno da neko ode na kvar od trenutka kada je dobio obaveštenje. Imamo call centar gde se opet snima poziv prema majstorima, tako da u svakom trenutku znamo kada je došlo prijava kvara, kad je majstor dobio obaveštenje i kad je otišao. Tužan je naravno da obavesti povratnom informacijom call centar da li je kvar otklonjen i kakva je težina kvara. To su sad neke stvari koje već radimo,
ali za sad koje postoji, je potrebno vreme, potrebno malo vreme. Postoji da... ovaj geografski informacioni sistem pri opštini takođe daje dosta podataka koje treba koristiti. Nisam stekao utisak da, da su još uvek svi razumeli, ajde tako kažem, blagodati toga. Znači, deo ove priče KFE je sporedni, sekundarni, kako god je, to očekujemo da dobijemo i besplatan softver za geografski informacioni sistem. U ovom trenutku je u vodovodu se radi poslovni softver koji je isto donacija. Donacija od nekih milion dinara, opet KFE-a. Tako da postoje evo te neke sitne, odnosno nisu sitne, ali to su sada neke nijanse u poslovanju gde svaki od ovih segmenata čini mi se da neki kvalitet i unapredi. Ali ja opet stalno ponavljam, ako imate softver, a nemate ljude, opet nemate ništa. Znači, na kraju krajeva mislim da ljudi mnogo toga čine i ono što ćemo mi verovatno preduzeti čak i kao obuku. Angažovat ćemo određene stručnjake i napraviti obuku pre svega za ljude koji dolaze u kontakt s potrošačima. Od portira, blagajnika, pa nadalje kako treba ljudi da se ponašaju. Morat ćemo to da promovimo nekoliko puta. Iskreno rečeno, mislim da bar za mene tek kada to uradimo, kada to dovedemo na jedan odgovarajući nivo, onda ćemo biti onako prava firma kako je ja očekujem. Znači, niko od nas ne voli, niti ni ja, niti bilo gdje da odem na šalter nekog drugog javnog preuzeća gdje će službenik biti namrgođen, neljubazan ili bilo kako. Znači, mislim da to moramo da ispravimo, da shvatimo da smo svi mi u službi potrošača i tek onda ćemo biti prava firma pored svih ovih tehničkih. Ja znam kada smo razgovarali o KFE-u da ste mi mnogo toga rekli da je to i bilo, kad ste išli na te edukacije, seminare, da je to bila i odlična škola, da ste mnogo toga čuli. Upravo tako, znači ta edukacija obuhvatila bar desetak zaposlenih iz raznih oblasti. Ta edukacija se odvijala najčešće u Nišu, znači po oblastima, kako je bila tema, ljudi su odlazili, slušali, ali ja smatram da to moramo da ponovimo i u našoj firmi, da to povremeno podsjetimo ljude ako su zaboravili kako treba da se ponašaju. Gospodine Nikoliću, ono što sam želio da pitam, ja sam pitao da li postoji nešto što bi još želili da kažete. Mislim da smo pretresli sve ono što je interesantno, da smo Piroćancima rekli sve ono što je važno, da smo govorili o jednoj dobroj firmi, da smo govorili o veoma značajnim projektima koji treba da pomere kvalitet života napred i ja bih voleo da ovako napreduju i svi ostali, jer bi onda Pirot zaista bio grad kakav Piroćanci zaslužuje. Pa ja bih hteo samo još nešto malo da dodam. Govorili smo o krupnim projektima, govorili smo o strateškim odlukama, govorimo o tome u kom pravcu želimo da idemo i šta ćemo uraditi da bi došli do tih ciljeva. Između toga postoji još milion nekih sitnih pitanja koje možda dođu do vas ili ne dođu. Recimo, selo Osmakovo interesuje da li ću im pomoći sledeće nedelje da iskopamo neki kanal za vodu. Hoćemo, pomoći ćemo ih, očekujem ih. Pet kuća na Vrh Gnjilana ima problema, leti sa vodom, već smo doveli cev do njihovih kuća, moramo da uradimo prepumpavanje da bi dobili, znači ako je pitanje hoćemo li to da uradimo, hoćemo, nismo ih zaboravili. Znači u moru ovih krupnih stvari i krupnih cifara nismo zaboravili ni tamo tih pet kuća, niti dve kuće koje se svakodnevne ljudske sudbine. Upravo tako, znači nismo zaboravili te sitne probleme i trudimo se maksimalno s tim da u nekom trenutku znači pravimo prioritete kad šta ćemo uraditi. Siguran sam da ćemo u ovoj godini i te neke sitnije probleme i problemčići koji ljudi imaju da ćemo ih rešiti, znači nismo ih zaboravili. Gospodine Nikoliću, ja vam pružam ruku, hvala vam lepo za ovaj razgovor. Fascinirani smo mnogim informacijama koje smo čuli od vas, u ostalom o tome kako radi vodovod već se Srbija zna, a mi Piroćanci do sada, dao Bog, nismo imali neke Bog zna kakve probleme, ove sitnice na koje ponekada želeo da od toga pravi neke druge probleme, ali ne može veštački. Mnogo vam hvala za razgovor i želim što pre da KFE krene i naravno potom sve ostalo o čemu ste pričali. Hvala lepo. Hvala i vama.